Da, poštovani gledalci, broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-415-9800. Na moje veliko zadovoljstvo, moj sagovornik u nastavku emisije, gospodin Saša Janković, lider pokreta Slobodnih građana i jedan od osnivača koalicije Građanski blok 381. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobar dan. Kako ste? Odlično, odlično. Nadamo se da ćemo svi zajedno biti mnogo bolje kada skinemo ove oblake sa našeg neba. Je li to metaforički bilo ili... I jedno i drugo. I jedno i drugo. Shvatili ste odmah. 21. avgusta, ako se ne varam, osnovana je koalicija Građanski blok 381, je li tako? Tako je. Tako je. Dakle, ima već tome skoro mesec dana. I to je grupa organizacije koje imaju veoma slični politički profil, dakle slične političke ciljeve, slične poglede na to kako Srbija treba da izgleda u budućnosti. I verujemo da je taj pogled, da je taj način političkog delovanja, da je ta budućnost Srbije ono čemu treba da stremimo. Naša deca, od kako ja znam za sebe, idu na zapad za boljim životom i mislimo da Srbija, bez obzira na to što volimo ruske klasike, ipak treba da se okrene boljem životu i da konačno ljudima pružimo šansu da osete kako to izgleda živeti u građanskom, otvorenom, demokratskom, prosperitetnom, modernom, pre svega modernom društvu. Gospodine Jankoviću, istakli ste da su svi u koaliciji, da zapravo imaju zajedničku ideologiju po pitanju tog proevropskog stava. To je bilo ključno, da kažemo, u čitavoj ovoj situaciji. Jedna od stvari. Prvo, ako pogledamo šta smo zapisali u tom našem dogovoru 381, prva stvar je čovek u centru pažnje. Naša država i naše društvo već predugo i u vreme socijalizma, pa i nakon toga u centar pažnje stavljaju neki kolektivitet, neke nacionalne interese, neke apstraktne priče, apstraktnu državu. Ljudi se suočavaju sa državom kao sa protivnikom, postoji neki državni interes koji je uvek iznad našeg života i mi smatramo da je prva stvar koja treba da karakteriše jednu modernu državu čovek u centru pažnje. Nema tog državnog interesa koji može da bude ostvaren ako polomimo, prelomimo ljude, ako ljudi trpe. Nema tog nacionalnog interesa koji može da bude ostvaren ako svaki pojedinac sa svim svojim osobinama pa i svojim nacionalnim bićem ne bude sretan, ne bude živeo jedan sretan potpun život. Dakle, čovek u centru pažnje je ono što nam je najbitnije. Ako se sjetite mog znaka dok sam bio zaštitnik građana, to je bilo jedno oko sa zenicom i u centru te zenice je bila ljudska figura. I ja zaista mislim, a i moji saradnici u Građanskom bloku 381, da je to ono što nam fali, da je to osjećaj da država postoji zbog nas, da postoji da nam omogući ostvarivanje prava, a ne da nam objasni zašto ne možemo nešto da ostvarimo, da nam proširi slobodu, a ne da je suzi, dakle to je prva stvar. Ko su vaši saradnici za one koji ne znaju, obzirom na to da znamo sami kakva je situacija u medijima, pa to ne može da se čuje? Da, pored naravno pokreta Slobodnih građana, tu je i mađarski pokret, tu je koalicija Tolerancija koja okuplja četiri značajne organizacije, od organizacija koje predstavljaju nacionalne manjine do organizacija koje predstavljaju većinski narod. Tu je Šumadijska regija, naši prijatelji sa sedištem u Kragujevcu. Dakle, tu je Zelena ekološka partija, politička organizacija koja dugo postoji, do sada se fokusirala i dalje se fokusira na to da Srbija bude čista ne samo politički, već i ekološki. I očekujemo da će svi oni koji prepoznaju ovakav politički pravac naći svoje mesto u tome. Potpuno smo svesni da Srbija još jednom nikad nije bila u dogledno vreme, izuzev nekih retkih momenata procvata Srbije, nikada nije bila građanska, nikada nije bila u potpunosti opredeljena, jasno opredeljena Zapadu, opredeljena demokratskim vrednostima. Mislimo da je to nešto što građani Srbije treba da iskuse. Po celoj Srbiji, koliko je moguće to ovakvim uslovima, ima ljudi, dakle to se ne deli na selo i grad. Kada pitate ljude koji žive na selu kakvu državu hoće, pa svako od njih hoće državu koju se osjeća kao potpuni ostvaren građanin, u kome ne može da dođe nikom iz bilo koje stranke ili iz bilo kog državnog organa i da uprkos onome što piše u zakonu promeni njegov život na naopak način. Dakle, verujemo da ta opcija nije ograničena i nije ni slučajno samo na gradove. Želimo da građanima omogućimo da osete kako bi to izgledalo za promenu, živeti u zemlji u kojoj nacionalizam nije
prva stvar koja se pomisli, u kojoj, kada pomislimo na Evropu, to nije stalno neki daleki put, već realnost. Srbija nema čega da se stidi, nemamo razloga da sebe smatramo lošijim od ostatka Evrope. Na tribini u Nišu, čini mi se, govorili ste upravo o tim nekim lažnim nacionalistima i o tome kako je to uzelo maha poprilično. Jeste, i sada govore mi ljudi, recimo, iz obrazovanja da je sve više mladih zajedno tim lažnim nacionalizmom. Šta znači nacionalizam? U jednom pozitivnom aspektu koji je pozitivan, zaista to ljubav prema svojoj zemlji. Pa ja volim svoju zemlju, ja volim svoj narod. Ja sam Srbin, igrom slučaja, jel, ili voljom sudbine, i najviše volim svoj srpski narod. Ali to ne znači da su drugi narodi manje vredni. I pogledajte sad ovako. U Srbiji recimo da ima 20% pripadnika nacionalnih manjina. Pa da li nam je cilj da i oni doživljavaju Srbiju kao svoju zemlju, sutra u nekoj kriznoj situaciji da daju sve za svoju zemlju, ili kad dođe prva krizna situacija da se Bošnjaci okrenu ka Bosni i Hercegovini, Mađari da se okrenu ka Mađarskoj, Hrvati da se okrenu ka Hrvatskoj. Zašto je Amerika jedna od najsnažnijih nacija na svetu? Zato što nećete čuti Amerikance kada ga pitate ovde u Beogradu ili na moru negde, šta ste vi, on će reći Amerikanac. Neće reći Italijan, Grk, Irac. A živimo u Americi. A živimo u Americi. Ne, on će da kaže Amerikanac. I mi smo u naš politički program stavili upravo to. Očuvanje etničkih posebnosti. Da, ja sam Srbin, ima Mađara u Srbiji, građana Srbije, ima Makedonaca, ima Albanaca, ima Hrvata, ali svi treba da budemo građani Republike Srbije. Onog momenta kad uspostavimo taj odnos, da svako od nas osjeća ovu zemlju, svako od nas ko živi u ovoj zemlji i građani je njen, osjeća ovu zemlju kao svoju domovinu, a ne neku drugu, tad ćemo biti najjači i tad će naš patriotizam imati realnog smisla. Oto da i ovi brojevi 381 u nazivu građanskog bloka. Tako je, 381 je pozivni znak za Srbiju. Nažalost, previše ljudi okreće taj pozivni broj iz inostranstva. Ljudi beže iz Srbije. Ljudi beže, Srbi beže iz Srbije. U proteklih nekoliko decenija, gledajući staru Jugoslaviju, svi su pobegli od nas. Na jedan ili na drugi način, nažalost, i sa ratovima. Nešto nije u redu. Mi nismo takav narod, mi nismo ljudi od kojih treba bežati, mi nismo ljudi od kojih drugi treba da se plaše i da zaziru. Upravo suprotno, imamo šta da ponudimo svetu, da ostanemo to što jesmo, ponosni na to što jesmo, i to je patriotizam. A patriotizam nije mrzeti drugog, drugačijeg, pretiti drugima, dizati, pisati natpise od kojih se svako pristojan stidi. Posebno, izvinite, nacionalizam nije ova igračka od desnice koju je napravio Aleksandar Vučić da bi zaklonio, da bi ih stavio između sebe i naroda. Dakle, ovi kvazi desničari što trčkaju po parkovima, mašu nekim barjacima, pozivaju se na Rusiju, pozivaju se potpuno neosnovano na sve ono zašto nema osnova. Dakle, to je samo strašno opasno. Ti ljudi su potpuno zavedeni na neki neobičan put i može sutra biti strašno opasno, ali to suštinske veze nema sa desnicom. Desnica je legitiman politički pravac. Ništa nema nelegitimno u desničarskim opredeljenjima. Ali govorimo o zdravoj desnici. Tako je, govorimo o zdravoj desnici. Ali je ekstremna i ta kvazi desnica, anarkoliberalna desnica, ekstremistička desnica koja počinje svoj dan i završava ga sa mržnjom protiv drugih. To jednostavno u normalnom društvu nije dozvoljeno. To ne sme da se radi. To ugrožava slobodu drugih. To nikakva sloboda nije. To ugrožava slobodu drugih. Ova vlast podstiče sve ekstremne političke pravce kako bi pristojnim normalnim ljudima ogadila politiku. Kako bi ljudi rekli, pa šta mi to treba u životu? Bežimo odatle. U stvari, bežimo od svog sopstvenog života. Morat ćemo da ga povratimo u svoje ruke. Ne ćutite, gospodine Jankoviću, ni vi, ni ljudi koji su se okupili oko vaše ideje. Protesti ispred predsjedništva se nastavljaju, je li tako? Tako je. Da se osvrnemo na ovaj poslednji. Poslednji put je samo došlo do još veće eskalacije, govora mržnje, pretnje, uvreda, krivičnih dela.
To je potpuno jasno, ali nama nisu meta ti ljudi, ti tužni ljudi, moram reći tako, koji stoje između nas i Aleksandra Vučića. U ovoj zemlji problemi su svakodnevni. Svaki dan imamo novu aferu, svaki dan imamo novu sramotu. Znate, imamo savjetnicu, jedan dan savjetnicu ministra rada koja kaže nemaju žene šta da rade ako misle da ostanu trudne. Drugi dan se obruši zid, treći, svaki dan padaju radnici sa gradilišta. Četvrti dan nešto drugo, Vulin izjavi nešto čega se ceo svet krsti, ali oni koji nisu hrišćani se krste kad to čuju. Dakle, svaki dan se nešto dešava. Da ne pričamo o Ani Brnabić, koja je zaista sramota za instituciju predsjednika vlade. Dakle, to je ta žena elementarnog znanja, bilo čemu nema, niti stida ima. Ali, o kredibilitetu? O kredibilitetu da ne pričamo, zaista. Zaista, dakle, ne može čovjek da se otme utisku da su birali onako žmureći, izabrali bi nekog sa više znanja o državi, sa više znanja o pravnom sistemu, sa više razumevanja za to šta je posao predsjednika vlade. Ali, suština je u sljedećem. Aleksandra Vučića baš briga za sve to. Da li neko zaista misli da je njemu problem ako Ana Brnabić sutra ode i dođe neko drugi? Pa nije mu bio problem kad je Zoran Vujović, najbolji ministar koga ima, otišao. Dakle, Vulin, doktor Nebojša Stefanović, svi su oni potrošna roba. Mi petkom u pet pokušavamo da održimo fokus. Da kažemo, svaki dan nam bacate prašinu u oči. Mi možemo svaki dan da komentarišemo, kao što mi na društvenim mrežama kažu, reaguje. Rekao je tamo neki, napisao neki poslanik Srpske napredne stranke, neku nepodopštinu, kaže, reaguj, šta čekaš? Dakle, 30 sekundi posle toga što neko od njih naopako kaže, imate, reaguj. Onda 60 sekundi nakon toga nisi reagao, isti si kao i oni. Dakle, svaki dan dobijamo prašinu oči. Umjesto toga, hajde da se fokusiramo. Da kažemo, izvor ovih naših današnjih problema sedi na Andrićevom vencu. Čovjek koji je privatizovao državu, stavio je pod svoju kontrolu, svoje ruke. I ovo su sve njegovi epigoni, sve njegove lutke, kako to neko drugi u opoziciji kaže. I on ih baca ispred nas da bi se bavili njima, da bi on nastavio da radi to što radi. Mi petkom u pet kažemo, ti si centar problema, ne plaši se niko toga da stane i da ti kaže da si ti kriva za sve ovo i da ćeš odgovarati za sve ovo. Nećemo ti zaboraviti, nećeš krenuti pažnju na neke druge stvari, nećeš nas navesti da se predomislimo, nećemo odustati. Ti si centar problema. On to vidi pa zbog toga pokušava da skrene pažnju, pa to onda izađe naslov kao evo sukob s desničarima. Kakav sukob s desničarima? Dakle, jedini naš cilj, jedini koga vidimo tamo, je čovjek koji se krije iza onih vrata i to je ono. Neki će možda reći da to njemu ide u prilog, obzirom na to da se često govori da nema tog nekog otvorenog sukoba opozicije i vladajuće koalicije, bar nema u medijima. Sada kada se vi pojavite ispred predsjedništva, to možda zaliči na to. To vam kažem, mi nismo tamo da izazovemo sukob. Mi smo tamo da pokažemo da je centar problema. I zbog toga, dakle, mi ne očekujemo i ne zovemo neke narodne mitinge i tako dalje, jer za to u ovom momentu, na našu ogromnu žalost, u ovom momentu kritične mase ne. Ljudi se i dalje fokusiraju na pojedinačne stvari. Dakle, ja u potpunosti podržavam inicijativu koja se bori da reši pitanje Savskog nasipa. Ali to je jedan od 10.000 problema u Srbiji koji se svakodnevno dešava. I ako se svako bori samo za svoje, zabranjen je neki film, odnosno nije dato finansiranje tom filmu. I sad će filmadžije da se, ako bi se filmadžije bavile samo pitanjem filma, pekari samo pitanjem pekara, Savski nasip samo Savskim nasipom, ljudi koji vole železnicu samo pitanjem sečenja našeg muzejskog dobra, oni železnica, dakle, to je to što Vučić radi. Rascepka nas izoluje, obesmisli zdrav razum, parcijalizuje, napravi delove i svako se bavi svojim problemom. Mi hoćemo da kažemo, centar problema je tu, ali dozvolite još nešto malo teže da kažem. Ali taj problem, naš današnji problem, nije nastao danas. On je rezultat nečega. On je rezultat jednog izneverenog puta, izneverenih očekivanja, obećanja koje su data, nisu ispunjena, što ne znači da je put pogrešan.
To samo znači da su ljudi koji su 2000-ih obećali Srbiji evropsku budućnost negde na tom putu skrenuli na stranputicu, neki od tih ljudi, dobar deo tih ljudi. Ali taj put je pravi. Zbog toga što Vučić lažno obećava evropsku budućnost. Opet to ne znači da je evropska budućnost problem, nego da taj čovjek jednostavno zloupotrebljava dobru ideju, uzme dobro rešenje u svoje ruke, obesmisli ga. Mi ne smemo da zaboravimo šta je dovelo Vučića na vlast, ne smemo da ponovimo greške iz te prošlosti, dakle, te greške moraju da se prihvate. Ja nisam bio deo toga, ali sam bio jedan od onih koji su stajali, gledali, čekali, očekivali da će biti sve u redu. Nije bilo sve u redu. Dakle, hajde da se potrudimo ne samo da sklonimo Vučića, nego ima tamo, mi smo pre 8 meseci doneli nešto što se zove dnevni red za Srbiju. Šta odmah da uradimo da ne krenemo ponovo istim putem? Obesmišljavanja demokratije, obesmišljavanja ideala, obesmišljavanja evropskog puta, obesmišljavanja moderne ekonomije. Šta odmah da uradimo i koje nekakve tačke duž tog puta merne da postavimo pa da vidimo gde smo. Ja mislim da je 2002. ili 2004. ovaj Srbiji rečeno možete 2008. ako bude sve ok, ući u Evropsku uniju. Zašto nismo ušli? Tada Vučić nije to mogao da spreče. Hajmo da proverimo šta se dešavalo, da pogledamo unazad bez okrivljavanja nekoga, ali da pogledamo, da vidimo gde se pogrešilo duž tog puta, pa da ne napravimo istu grešku. Izjavili ste da ova vlast ponižava građane i da građani to ne zaslužuju. E sada ja vas pitam na osnovu svih izbornih rezultata u poslednjih nekoliko godina, da li onda građani to dozvoljavaju? Znamo da ne zaslužuju. Naši građani su dobri. Naši građani su dobri i u Srbiji imate milione ljudi koji ne mogu da pojme kada se pojavi neko na nacionalnoj televiziji, u dnevniku RTS-a u 19:30 uveče i priča nešto, još dole piše predsjednik Srbije. Ne mogu da pojme da taj čovjek bestidno laže. Oni kažu, pa mora, mislim, nemoguće. Ako kaže da smo treći po brzini ekonomskog razvoja u svetu, pa ne može biti da čovjek s televizije, predsjednik države, tako se potpisuje, laže. Dakle, ima taj stari vic sa čovjekom u Velikoj Britaniji koji, kad je video da Englezi igraju poker na poverenje, da ne gledaju jedan drugom karte, tako ga je krenula karta da se brzo... Dakle, ovo čovjek kada je shvatio da su ljudi u osnovi dobri, da ne mogu da poveruju kada on plasira lažno istraživanje javnog mnjenja, kada govori neistina opoziciji, kada govori bajke o tome što je on uradio, ljudi ne mogu da pojme da je to sve gnusna laž. To je jedan razlog. Drugi razlog je izborna krađa. Dakle, uopšte nije, pa šta će crni džipovi bez tablica u svakom mestu u kome se radi izbori? Pa ako je tako sjajno, ako je tako dobro, zašto nisu hteli da zovu OEBS za prošle izbore? Nisu smeli. Pa ja bih zvao svet, ceo svet, da sam uveren da je sve u redu. Mi moramo da shvatimo da izbori danas nisu u Srbiji ni slobodni, ni demokratski. U Ustavu piše fer i slobodni izbori. Niti su fer, niti su slobodni. I da ozbiljno razmislimo kako ćemo naredne izbore. Građanski blok 381 je napisao u svom programu kako mislimo da zaista možemo da dođemo do boljih izbornih uslova. Zar neko zaista misli da će Branko Ružić, ministar, promeniti, ažurirati izborne spiskove? Pa mi kad dokazujemo da su neažurni, on kaže nikad uredniji nisu bili. I da čekamo izbore s tim. U Makedoniji je primenjen recept koji mi tražimo. Dakle, međunarodna zajednica i domaće vlasti su unele u zakone da od momenta raspisivanja izbora, 100 dana pre izbore, opozicija i vlast zajedno imaju ključeve za sva ministarstva. Da se postavlja iz redova opozicije ko ministar suštinski, unutrašnjih poslova, zašto? Da policija ne bi bila zloupotrebljena kao što je zloupotrebljena. Ministar rada i socijalne politike, zašto? Pa da ne bi ministarstvo rada delilo socijalnu pomoć kao vid mita i pritiska za glasove. A šta treba da se dogodi da bi se to realizovalo i kod nas? Promena izbornog zakona, isto kao u Makedoniji, da se u izborni zakon i u zakon o vlade upiše da je nakon raspisivanja izbora opozicija nominuje ministra, privremenog ministra,
ili ko ministra, dakle, rotiraju se i prema potpis. Dakle, ne važi ni jedna odluka ministra dok ne potpiše ko ministar. Dobro. Ministar poljoprivrede. Pa ja sam se pitao ranije dok nisam ušao u detalje izborni zloupotreba, što sad ministar poljoprivrede? Pa, subvencije za poljoprivredu su davali na isti taj način. Evo ti subvencije ako ćeš glasati za nas. Nije baš socijalna pomoć, ali... Isto, dakle, isto to. Dakle, isti taj mehanizam je korišćen u Makedoniji. I međunarodna zajednica i domaći akteri su se dogovorili, rekli, znate šta, država ne sme biti zloupotrebljena za određenu političku stranku. Od momenta raspisivanja izbora premijer više nije taj, imate tehničkog premijera, tehničko vlade, tehnička vlada znači da imate ko ministre, realno, nema, dakle, drastično se smanjuje zloupotreba. Bez toga, pa šta, mi da verujemo Vučiću da neće biti izbora kao što smo našli za predsjedničke izbore u jednoj vreći 800 glasova manjka, pa je onda dan kasnije on tražio da se ponovo prebroji, pa posle noći provedene u podrumu Narodne skupštine bilo je samo 4 glasa za njega manjka, od 800 do 4 preko noći, svi znamo šta je bilo, oni peglani listići, i šta sad da verujemo da on kaže, joj, neću više tako. Pa naravno da će tako sve dok može. Kad se stvori kritična masa, kada tamo ispred predsjedništva Srbije se ispred Narodne skupštine Republike Srbije, koja bi morala da bude centar suvereniteta naših građana, tu je centar suvereniteta, ne u zgradi predsjednika, kada se tu okupe građani i kažu dosta više, lagali ste, krali ste, vređali ste nas, dosta više, tada će se stvoriti uslovi da, tada će oni biti naterani da promene izborni zakon i tada će izbori koliko toliko moći da pokažu pravu volju naroda. A ja sam nedavno bio u jednom malom mjestu u centru Srbije i u lokalnoj crkvi razgovarao sa sveštenicima. Šta kažu? I pitao sam ih potpuno iskreno, recite mi, možda ja ne vidim dobro, možda je u Srbiji sve kako treba, možda je narod zadovoljan, možda je sve lepo, samo ja je to i u opoziciji nešto pogrešno vidimo. Kako narod živi? Kako, šta narod misli? I ovako mi je rekao stariji od njih dvojice. Dobro je, Jankoviću, dobro je. Narod je počeo da ćuti. A vi znate, ono, dok se narod buni, zateži. Kad narod počne da ćuti, znači došlo je do duvara. Dakle, mislim da, nadam se da nećemo još dugo čekati na tu kritičnu masu, zato što svaki dan oni vraćaju Srbiju 10 godina unazad, svaki dan toliko državnih resursa, toliko javnih resursa, toliko krađe. Šta je bilo s PKB-om, kako su ga prodali, koliko Morović dobija 6 puta manje od kako su izdali državnu dobro Moroviću jednoj arapskoj firmi, 6 puta manje država dobija zakup nego što je dobijala od građana Srbije koji su uzimali u zakup te oranice i tu zemlju. Svaki dan kradu. Svaki dan naše neodlučnosti da se fokusiramo na centar problema i kažemo dosta, koštaće i nas i naše generacije. Govorite o toj kritičnoj masi sve vreme, sada neki će reći pa opet se ta kritična masa podelila. Pretpostavljam da znate na što aludiram. Aludiram na formiranje Saveza za Srbiju i sa druge strane građanskog bloka 381. Da li sarađujete? Nije se podelila zato što Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka i ta ideologija catch all, dakle sve u jednu, i mondijaliste, i socijaliste, i kapitaliste, i NATO, i proruse, i sve ostale, samo jedan zajednički sadržalac imaju, svi su za Vučića. Stavite to sve na jednu gomilu i to je SNS. Dakle, ne može to da poništi naše razlike, dakle, ne može da nas vrati u predpolitičko stanje pa da smo svi isto, da samo kažemo daj nam hleba i igara, dakle, postoji i uvek će postojati. To je normalno. Deo Srbije koji je nastrojen konzervativnije, koji je nastrojen desničarskije, nastrojen nacionalističkije i deo Srbije koji je nastrojen progresivnije, modernije, gleda u svet pre svega ka Evropi, tamo da nam deca idu. To je neminovno. Ono što je bitno, da mi možemo da nađemo zajednički jezik i nalazimo. I potpuno je nesporno da neće, ovako u stvari, na ovaj način jedan glas neće biti bačen. Jer znate, postoje ljudi u Srbiji koji ne mogu da glasaju za političku organizaciju čiji trenutni predsjednik izjavi pa se izvini ono što je napisano na Facebooku. Jednostavno ne mogu da glasaju.
I postoje ljudi koji ne mogu da pojme da sam ja rekao da Kosovu bi dali stolicu Ujedinjenim nacijama, nikad im ne bi priznali nezavisnost. Ali ta stolica Ujedinjenim nacijama jednostavno znači šansu za ljude dole da možda počnu da žive boljim životom. Program koji smo mi postavili za Kosovo je mnogo teži za ostvariti da ga Albanci na Kosovu prihvate, albanske vlasti, nego ovo što Vučić ili bilo ko drugi traži. Dakle, to što mi tražimo, eksteritorijalnost crkava i manastira, sva prava personalna, lično, dakle, i teritorijalnu i personalnu autonomiju za Srbe, gde god da se nalazi, ne u Severnoj Mitrovici pa imam autonomiju, nego gde god da je Srbi na teritoriji Kosova, ima posebno pravo. Imovinska prava za ljude, imovinska prava za državu, dakle, stvari koje tražimo su mnogo teže za ostvariti. A onda kažemo, hajde više da rešimo pitanje statusa, da se vlasti više ne vade, pa kažu ne možemo se bavimo pitanjima života, jer znate, mi razgovaramo o statusu. Život prođe. Ljudi, dakle, postoje neki ljudi koji to ne mogu, ne vide tako i neće glasati za mene ili za građanski blok. Ono što mi možemo da uradimo je da maksimalno okupimo oko nas one koji razmišljaju na slične načine i u ključnom momentu smenimo Vučića, ali nakon toga Srbija mora da pođe nekim pravcem. Može da krene ka istoku, ka Rusiji, to je legitimno, uopšte nije sporno, ali mi duboko verujemo da treba da krene ka zapadnom načinu života. I dozvolite mi jedan argument koji nikad do sad nisam koristio. Razmišljam i ja zašto. Dakle, govorio sam o stabilnosti, kome je o interesu stabilnost, kome nije, tako dalje. Ali, recimo, ja nikad nisam bio u Rusiji, znam da je Moskva, svi kažu, Saša, moraš da odeš tamo, to je fantastično kako to izgleda. Ali mene interesuje kako žive ljudi u manjim mestima, u malim gradovima, u selima. I onda odem u Sloveniju. I vidim da je tamo svako mesto, svako selo, svaki gradić mali, kao kocka. Da je svaki put savršen, da je infrastruktura perfektna, da su svi prijavljeni. Dakle, to vidim. I kažem, da. Onda odem u Ljubljanu, koji je mali grad. Lep mali grad, ništa posebno, ništa spektakularno. Ali razlika u životu između, dakle, neko ko živi na selu i ko živi u gradu je minimalna. I nisam siguran uopšte da oni koji žive u gradu imaju razlog da veruju da žive bolje. Dakle, to je nešto što ja to lično vidim kao cilj. Srbija je zemlja sa najvećom razlikom između bogatih i siromašnih u Evropi. Zvanično. To mi je nepojmljivo. I meni ne treba Beograd na vodi. Ne trebaju mi kule, ne trebaju mi kič, fontane i ta vrsta luksuza. Meni treba da zaista, da svaki deo Beograda ima kanalizaciju, vodovod kako treba, da poreska uprava šalje na vreme rešenja, a ne da unapred nešto plaćamo, da država bude odgovorna građanima i da je na isti način kao što se živi u Beogradu. Da se živi u Valjevu, u Loznici, u Šapcu, i u Boru, i u Majdanpeku, i u Subotici. To mi treba. I za to ide centralizacija. To je, recimo, još jedna tačka razlikovanja nas i druge opozicione kolone. Dakle, ja zaista verujem, mi zaista verujemo u bloku 381 da ljudi po drugim gradovima van Beograda nisu lišeni sposobnosti da upravljaju svojim gradovima. Jel treba neko stvarno iz Beograda da odluči da li će Niš da da ili da neće da da aerodrom? Pa valjda će Niš li je to svojom slobodnom voljom da odluči. Da li zaista svi državni organi moraju da budu centralizovani u Beogradu? Šta bi značilo za, na primer, Novi Sad? Taj Vrhovni sud u Novom Sadu. Koliko prostora za zapošljavanje, koliko novih radnih mesta? Dakle, zašto mora sve da se centralizuje u Beogradu? Mi verujemo da je decentralizacija put da svi koji žive u Srbiji dožive relativno iste šanse. Postoje, dakle, ljudi koji ipak smatraju da država treba da bude centralizowana, na primjer, Francuska je relativno centralizowana, dakle, nije to nelegitimno. Mi samo verujemo da je ovo bolje. Da je ovo bolje u situaciji u kojoj zaista odete u Pirot i odete na Dorćol. Pa dva sveta. A ne treba da budu dva sveta, to je Srbija. Tu verujem u jedinstvo Srbije, dakle, ne smeju biti takve razlike. U Srbiji ne smeju biti takve razlike, decentralizacija je način da se to reši. Zbog toga još jednom, među nama postoje razlike.
nije ništa zabranjeno misliti drugačije. Ali kad već postoje razlike, dajte da jasno okupimo one koji su za sličan način razvoja Srbije, napravimo dogovor da se rešimo diktature, jer Vučić nije ni za kakav razvoj Srbije. Nema nikakvu politiku. Jedina politika koju ima je politika ostanka na vlasti. Šta je rekao za Kosovo? Sve je rekao za Kosovo. Daćemo, nećemo dati, ognjem i mačem ćemo braniti, nemamo šta da branimo, ništa nije naše. Pregovarat ćemo, prekinuli smo pregovore, može nezavisnost, ne može nezavisnost, može mesto Ujedinjenim nacijama, sve je rekao. Znate šta će da uradi? Pa ne zna ni on. U momentu kad bude morao da povuče naredni potez, povuče naredni potez za koji veruje da će ga najduže održati na vlasti. Šta god to bilo. E dakle, mi nećemo da padnemo u to. Imamo svoju viziju kako treba nešto da izgleda. Da, daleko je Evropska unija. Kada upišemo dete u školu, u prvi razred, da li mu kažemo, znaš šta, nema smisla ga upisivati da ideš u školu, jer ćeš tek za 8 godina dobiti prvu diplomu. A tek za 12 srednjoškolsku, a tek te onda sleduje fakultet. Dakle, pa ne, moramo, kažemo, znaš, to je put. I ako možda za 8 godina ta škola promeni ime, možda se premesti na drugu, ali poenta da se ti obrazuješ, poenta da ti počneš živeti životom građanina budućnosti. Zbog toga to naše opredeljenje. Još jednom ne tvrdim da smo u pravu, uveren sam da smo u pravu, poštujem one koji imaju drugačije razmišljanje o budućnosti Srbije, samo znam da nećemo da dozvolimo da zato što je Vučić s druge strane svi postanemo isto, svi postanemo, dakle, to ne treba da se desi. Imamo nekoga na telefonskoj vezi, dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, sam u programu. Jeste, izvolite. Htjela sam samo da kažem doktoru tome, gospodinu. Kad je govorio o Sloveniji i selima slovenskim, znate da je prije rata 90. Slovenija i Hrvatska bile već kao Evropa izgledale. Ja kad sam bila u Rogaškoj Slatini, pošto sam ja otuda, to je bilo fantastično. Kad sam 85. ošla u Rogašku, u ovu banju dole u Srbiji, kako se zove, to je bilo strašno. Tepisi poderani, a Slovenija je bila još tada Evropa. Svi ovi oko Tita su vukli u Sloveniju i Hrvatsku, a Srbija je zaostala. I sad on priča, pa ne može se za 50 godina postići kao Slovenija, zato što su upropaštavali. Dobro, hvala vam. Sjajno, sjajno, gospođa rekla sjajne stvari. Ali u kom pravcu treba da krenemo? Da li treba da krenemo tim pravcem? Pa makar za 50 godina. Strašno je sebično reći ja to ne mogu da postignem, moja generacija, pa neću ništa da radim, ja to neću doživjeti. Pa ima li generacija posle nas? Da li našoj deci treba da ostavimo iste probleme? Istu zaostalost? Sjajno je gospođa rekla, Srbija je zaostala. Mene srce boli kad to kažem. Ali gde god da krenem van naših granica, jeste Srbija zaostala. Srce me boli zbog toga. Nismo zaslužili da budemo zaostali. Naši ljudi imaju ogromne kvalitete. Zašto smo zaostali? I u kom pravcu, gospođo, treba da krenemo? Ako su već tada oni tako radili, pa nije zato što su svi vukli tamo. Oni su ljudi vukli za sebe. Oni su vukli za sebe. I danas Vojvodina. Da li je cilj da gušimo Vojvodinu, razvoj, zato što je najrazvijeniji deo Srbije? Da li je cilj da njima kažemo ne, vi morate da budete nerazvijeniji, ili je cilj da im se pomogne da budu što razvijeniji, pa da i mi krenemo tim putem, da vidimo kako ostatak Srbije da stigne Vojvodina, a ne kako Vojvodina da se vrati na nivo ostatka Srbije. Dakle, o tome se upravo radi, to je ključ naših argumenata. Nemam ja, ništa ja više ne volim Slovence od Makedonaca ili Crnogoraca ili Bošnjaka, dakle, potpuno je svejedno. Ali tačno se vidi, kad sednete u auto u Beču i krenete ka ovoj strani, dakle, Austrija, Slovenija, Hrvatska, Srbija, pa dalje na istok. Kao da prolazite kroz vreme. Zašto? Dakle, ako smo na toj ravni, hajmo da se okrenemo tamo da je bolje. I da ne budemo sebični, ne, neće sutra biti, nećemo biti izgledati kao Slovenija sutra. Ali hoću da znam da naš ostanak ovde ima nekog smisla.
da idemo u nekom pravcu. Da ne budemo poslednja tačka u vremenu. Da ne budemo poslednja tačka u vremenu, plovu. Srbija ne treba da bude zaostala, nemamo nijedan jedini razlog da ove sebe posmatramo kao nedorasle, kao nesposobne, kao proklete. Ovo sad izgleda kao prokleta zaostala Srbija. Zašto? Naši ljudi su neraspoloženi. A prošetajte se ulicom bilo kog grada, ljudi razmišljaju o lepim stvarima, razmišljaju gde će da odu na odmor. Kod nas otići na odmor je sramota, dakle napadnuti, ovi kažu, a bio si na odmoru, sram te bilo. Ne sme čovjek šta god da uradi, dakle, ljudi su namrgođeni. To moramo da promenimo. Ja sad samo gledam na koju stranu život, ljudski život je dostojni čovjek. I to je to. Možda bih ja lično više volao da živim na neki drugačiji način, ali ne, nemam pravo na to. Gde idu naše dece? Na koju stranu idu naše dece? Eto, to je. U Nemačku? Pa, idu u Nemačku, u Švajcarsku, u Dansku, u Holandiju, u Španiju. Idu tamo. Dakle, ja bih voleo da napravimo ovde slične uslove života, pa da mogu da biraju. Da li će da idu tamo, da li neće da idu, da li će da ostanu ovde. Dakle, tamo gde su do sad išli naši ljudi, tako treba da izgleda Srbija. To je to, pravo izbora prosto. Tako je. Postavili ste mnoga pitanja, između ostalog, zašto je država pretvorena u reality? Zašto se otima od trudnica? Tvrdite da se bela kuga zapravo pospešuje, dok sa druge strane imamo borbu protiv bele kuge. Zašto je žena bez znanja, o tome smo već govorili, na čelu vlade? Pomenuli ste i pogibe radnika Beograd na vodi, Lučani, ako se ne varam, Narodna biblioteka i tako dalje, penzionere, da ne zaboravimo. Govorili ste o fušeraju, o tome da se sve raspada. Da doktori idu, da oficiri idu iz vojske. Mediji, korupcija i tako dalje, tako dalje. Nažalost, nemamo toliko vremena da pređemo svaku tačku, ali gorući problem, jer postoji nešto što je prioritet, ko je ubio Olivera Ivanovića, između ostalog, to ne treba da zaboravimo, bilo je glavno pitanje. Tako je. Prioritet je da se fokusiramo ponovo. Dakle, ovaj spisak pitanja od koji se ne zna ko je teže, govori da je ceo sistem u raspadu. U stvari ne raspad. Raspad je kad vi nešto ostavite, pa se ono raspada. Ne, ceo sistem se sistematično urušava, namerno, svesno. Dakle, onog momenta kad su ljudi na vlasti shvatili da mogu da obesmisle kulturu, obrazovanje, umetnost, da narodu izbiju iz glave misa o lepom, o sreći, o organizovanom, o dobrom, nego da ga svedu na to daj reality na TV da gledamo kako drugi nešto žive, usput nešto da ko možemo stavimo u usta i da tako mogu da dobiju izbore. Oni svesno, namerno obesmišljavaju, pa to što se dešava sa vojskom, namerno se dešava. Dakle, izbacit će sve časne ljude, oficire iz vojske, zato što, znate, davno je bio jedan miting prošle godine koji smo pravili kad jedan naš mladi čovjek izašao i rekao, ja hoću da branim Srbiju kad bude trebalo. Ali da salutiram Vulinu, pa ne pada mi na kraj pamet. Pa pogledajte, sad je za direktora Vojno-bezbednostne agencije stavljen čovjek koji je, kada je hteo da postane pripadnik VBA, odbijan jer nije ispunjavao uslove. Sad je direktor. Dakle, to se svesno, namerno radi. I zbog toga, ceo ovaj spisak pitanja služi samo da kaže, za sve ove stvari, nije kriv Vulin što je ministar odbrane. Nije kriva Ana Brnabić što je predsjednica vlade, ona je kriva što je prihvatila nešto za što nema elementarne uslove. Ali ko je ceo taj sistem postavio? To je vlast Srpske napredne stranke, to je potrčko politike Vojislava Šešelja, Aleksandar Vučić, to je ministar informisanja u vladi Slobodana Miloševića, Aleksandar Vučić. Dakle, ceo taj sistem on je osmislio. Zašto? Zato što nema nikakve kočnice. Dakle, njemu ne predstavlja problem ništa što ga vodi do ostanka na vlasti. I on to radi bezočno. To je problem, zato ta pitanja postavljamo tu. Šta ja ima da idem da pitam Đorđevića zašto radnici umiru? Pa on ne zna, čovjek, on toliko ne zna, on kaže, pa to je bilo u privatnoj firmi, šta mi imamo s tim? On toliko ne zna. Dakle, onda zna, bar bi neki drugi izgovor. Rekao, on kaže, šta mi ima da saopštava inspekcija rada, šta se desilo, pa saopštila je privatna firma, šta se desilo.
Dakle, i šta ima da idem njega nešto da pitam? Šta ima da tražim njegovu smenu? Mi to realno ponekad radimo. Doći će neki drugi Đorđević. Ali doći će neki, samo još gore. Dakle, samo još gore. Zbog toga kažemo, ti si problem. I znamo da on čovjek sluša svaki put snimke, šta je bilo. Znamo da pola sata ranije izađe, javi se, mahne Simi Spasiću. Oni ljudi, jao, mahnu na Vučić, bravo. Izađe, znamo ko organizuje te ljude i kažemo, nećemo se bavimo tim. Ako pogledate neke od tih snimaka, ja prolazim kroz te ljude. Ja njih ne vidim. Mi njih ne vidimo. Oni za nas ne postoje. Oni su šum. Centar problema je tu, ali još jedno. Taj, dakle, ovaj sistem nastao je na nezadovoljstvu, na razočaranosti, zbog izneverenih obećanja, izneverenih očekivanja, propuštenih prilika, zbog korupcije, demokratije i moramo naučiti tu lekciju, ne smemo ponoviti iste greške. Zbog toga imam običaj da kažem, neki ljudi su dragoceni sa svojim iskustvom, mogu da pomognu novim ljudima da ne naprave iste greške ili slične koje su oni napravili. I to je njihov najveći doprinos Srbiji, to treba da urade. Vreme je, dakle, ima puno sjajnih mladih ljudi, ne mogu četiri decenije ili tri decenije isti ljudi ispravljati svoje sopstvene greške, polaziti iz početka. Dakle, vreme je da Srbija krene u novi dan. Evo, zaželjela bih za kraj da se osvrnemo i na bezbednost u čitavoj državi, obzirom na to da od kad ste prvi put bili gost u ovoj emisiji pa sve do danas i prateći vaše izveštaje, stavljate fokus i na to. Dakle, bezbednost je jedna od elementarnih stvari. Dakle, nema ljudskih prava bez bezbednosti i nema bezbednosti bez ljudskih prava. Ali jedno od tih pitanja ili neka od tih pitanja koje postavljamo je ne samo zašto ko je ubio i ko je nalogodavac ubistva Olivera Ivanovića. I ja otvoreno pitam tamo da li istraga stoji zbog toga što ti, Aleksandre Vučiću, poznaješ nalogodavca ili izvršioca. To je veoma ozbiljno pitanje. Dobro. Istraga stoji koliko već. Ništa se ne dešava. Ali mi smo na ulicama Srbije, imamo na ulicama Srbije gotovo stalno ubistvo za ubistvom. Mi smo postali potpuno nebezbedni. Dakle, sad su i porodice, i mladići, i devojke na meti. Mi moramo da se suočimo s tim i da kažemo građanin Srbije, dakle, sam, takav kakav jeste. Elementarna nebezbednost ima da li će da pukne neki džip od nekog kriminalca iz kriminalne grupe koja je bliža vlasti, će neko da ubije ove druge ili ovi drugi one grupi koja je bliža vlasti, ali nije samo život u pitanju. Pa bezbednost je i to kad vi odete na kopaonik i vidite neku građevinu tamo. Na mestu gde nijedna građevina ne sme da postoji. I shvatite da su sve institucije čutale dok se to dešava, da su svi ministri okretali glavu na drugu stranu, da se svi prave blese i da u Srbiji tako nešto može da se desi. A onda prelazite ulicu Van Pešačkog i policajac vas kazne. Naravno da treba da vas kazne. Ali elementarna nepravda postoji. Elementarna nepravda. Nismo svi jednaki pred zakonom. Ako nismo jednaki pred zakonom, nismo ni bezbedni, neće me štititi niko. Ko će da štiti običnog građanina od nepravde? Strašno je što je ubijen taj investitor, kako ga zovu investitor. Strašno je. Dakle, jednostavno, to ne može da, dakle, ubistvo ne može da se opravda. Ljudski život je, bez obzira na sve, najviša vrednost. Ali isto, mislim, strašno je što čovek, osoba koja želi da se oslonja na institucije, je potpuno bez oslonca, potpuno bačena sama, bespomoćna. Što ljudi nalaze na kraju rešenja tako što uzimaju pravdu u svoje ruke i urade nešto što ne smije da se uradi. Jel nam to treba? Jel nam treba društvo u kome sami uzimamo pravdu u svoje ruke? I koliko smo onda bezbedni? Kad neko ko je doživeo elementarnu nepravdu, ko ostaje bez kuće zbog duga koji nije napravio elektrodistribuciji ili zbog sutra prelazi ulicu i reaguje na nas zato što mu sviramo zašto prelazi Van Pešačkog. Dakle, je li to stanje društva u kome je čovjek čovjeku vuk? Je li to želimo? Dakle, ovo društvo je sad postalo elementarno nebezbedno i najgore od svega, najveći uzrok nebezbednosti građana je država. Ona koja bi trebala da im garantuje bezbednost.
mi smo nebezbedni zato što nam je država protivnik, zato što država štiti kriminalce, zato što kriminalci upravljaju policijom, zato što nismo svi jednaki pred zakonom i ne možemo da se pouzdamo da će država da uradi ono što je posao. Upravo suprotno, možemo gotovo sa sigurnošću da tvrdimo da ćemo ostati nezaštićeni kad treba da budemo zaštićeni, a da ćemo biti napadnuti od onih koji bi trebalo da nas štite. Gospodin Janković, mogu vam hvala što ste ovog jutra bili moj gost. Hvala vama na gostoprimstvu, kao i uvijek. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve što smo pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Ja vas pozivam da i sutra sa početkom u 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Želim vam prijatan ostatak dana. Doviđenja.